Ne znamo šta je bilo na toj večeri između njih dvoje, ali već sutradan, umjesto da raste, Sanja opet poče da se smanjuje. I smanjivala se, smanjivala, sve dok ne postade nevidljiva golom oku, i to više nije imalo svojih dobrih strana. Onda je Sanja zauvek nekuda iščezla. Niko ne zna kuda. I tek onda, kada je više nije bilo, ona poče strasno da nedostaje Vanji. Svaka stvar ga je podsjećala na nju, njene lutke, krevetac, male merdevine, globus po kome je putovala, lavovi u žarkoj Africi, džez iz Njujorka, ruske pesme, prsten, male rošule, sve. Jednostavno, Vanja nije znao kako da nastavi život bez nje. Sve one lepotice za kojima se nekada okretao na ulici, za kojima je čeznuo i koje je sanjao, izgledale su mu nekako trapavo, suviše velike i ružne. Uz to, smetalo mu je što viču kad govore. Sada je čeznuo za Sanjom. Osjećao je da se nalazi negde blizu njega, samo nije mogao da je vidi. Uzalud je kupio veliko povećalo, pa čak i mikroskop. Sanja kao da je propala u zemlju. Dok ga je još služio vid, penjao se na krov kuće i tražio je na nebu. I zamislite, sve zvezde iz Sanjinog jata ponovo su bile na broju. Možda je ona njena tamna zvezda na kolenu, koja se godinama pretvarala da je samo običan mladež, odvela Sanju natrag, na nebo. Ko zna? Vanja onda poče da je traži u bajkama i svi su se čudili šta jedan star čovek traži u knjižarama po odeljenjima za decu. Tražio je po ilustracijama, prevrtao i okretao listove, ali nikako nije mogao da je pronađe. I znate šta? On je još uvek traži. Iako ćete ga poznati po tome što uvek ide pognute glave, polako, korak po korak, gleda pred noge, da slučajno ne zgazi Sanju. Svi oni koji traže nešto važno, nešto dragoceno, nešto što su davno izgubili, koračaju na isti način. Poznaćete ih po tome što su na ulici i što ih ništa drugo ne zanima. Samo gledaju ispred sebe, samo gledaju i traže, traže. A možda je Sanja još uvek sa Vanjom. Možda je toliko sitna kao najsićušnije zrnce zvezdane prašine zalutalo na planetu Zemlju. Možda mu je u kosi, u uhu. Možda mu je u zenici oka, pa mu zato svetle oči. Možda je zaista tamo. Samo što on to ne može da zna.